zadovoljstvo što danas imam priliku da pričam o ženskom preduzetništvu u Republici Srbiji na ovom prestižnom svetskom sajmu u Dubaju u okviru nedelje globalnih ciljeva Ujedinjenih nacija. Velika je čast zaista biti ovde i znamo da je naša zemlja posebno privilegovana jer ima svoj paviljon ovde i to je divna prilika da se pokažemo u pravom svetlu, a zaista ima šta da prikažemo i da pokažemo kakav potencijal imamo za saradnju. Kad je u pitanju žensko preduzetništvo, to je još uvek nedovoljno iskorišten potencijal u našoj zemlji. Naša zemlja je puna žena koje su hrabre, jake, koje su prepune znanja i na njima one predstavljaju stub porodice. Međutim, itekako imaju veliki potencijal za razvoj preduzetništva i Republika Srbija je tu da ih podrži, da ih stimuliše i da im pomogne da ostvare svoje poslovne ciljeve. Danas je sa nama preko 100 uspešnih žena preduzetnica iz naše zemlje. Tu smo da razmenimo iskustva, da stimulišemo jedni druge, da pokrenemo na saradnju, na partnerstvo i sa drugim zemljama. Žene preduzetnice svojim znanjem, svojom hrabrošću, svojom vrednoćom predstavljaju pravo lice Srbije, a to je Srbija koja radi, Srbija koja stvara, Srbija koja ima inovativne ciljeve i Srbija koja ide napred.